Ovdje smo u sastavu Miroslav Petrović i Borivoje Sadžak. Dolazimo u ime ribarnice MD. Znači, šta da kažem, nama je ovo rutina. Ribu prodajemo već 5 godina, riblju čorbu kuvamo 2 puta nedeljno. Prvi put se takmičimo, znači prvi put. Rešili smo ove godine čisto, ajde da izađemo da vidimo, da pokažemo šta znamo i prvo mesto. Tajna dobre riblje čorbe. Deo tajne može da se oda, a deo čuvamo za sebe. Dobra riba. Naravno, dobra sveža riba, riba sa našeg ovde područja. I nema tu neke filozofije. Mi smo koristili šarana i soma. Znači dve vrste ribe smo sad. Koji odnos? Odnos, pa 60-70% šarana i jedno 30-40% soma. Nismo merili tačno, nismo merili vagom, ali to je to otprilike.